Pozdrav svima, Hipatija TV ovde. Verujem da je većina vas već upoznata sa glasinama da bi u skupštinskoj proceduri uskoro trebalo da se nađe nešto što se zove Vulinov zakon i čija suština bi se mogla opisati sledećom rečenicom koju možete vidjeti na ekranu. Svako ko kaže da je Srbin dobit će državljanstvo. Dakle, ta vest je još uvijek na nivou internet glasina, međutim, kada sam pročitao tu vest i na portalu Nove S i na portalima još nekih medija, a ne samo na nekim profilima privatnih lica, počeo sam ozbiljno da se zabrinjavam da bi tako nešto moglo da bude istina. A još više verujem da bi moglo da bude istina s obzirom da navodno dolazi, ja verujem da stvarno dolazi iz glave ovog ovde čovjeka koga vidite u desnom uglu slike. Čovjek se zove, kao što svi znate, Aleksandar Vulin. Ja bi u ovom videoklipu teo da se malo pozabavimo otkud ideja Aleksandru Vulinu za ovakvu formulaciju zakona, dakle zašto on to radi, otkud mu ideja i šta stoji iza ovoga. Dakle, ja sam se bavio, opet ću biti slobodan da to nazovem malim istraživanjem, dakle, amaterskim istraživanjem, i na osnovu tog istraživanja sam doneo neke svoje zaključke u koje sam poprilično siguran. Dakle, nemam nikakve insajdere, ne znam, nekakve izvore pouzdane iz ovog, iz onog, iz vlade i tako dalje, nego sam jednostavno pratio malo aktivnosti po internetu u poslednjih mesec, 2-3 dana čoveka sa slike. Pratio sam i neka dešavanja, kažem, i unutar Evropske komisije, i u Evropi, i u Srbiji, i u Bosni, i tako dalje, i tako dalje. I ovo što ću vam sada reći je produkt tog istraživanja. Pre nego što napređem na glavnu temu ovog videa, dakle to su Vulinovi zakoni, zašto, kako, otkud i tako dalje i tako dalje, i pre nego što se pozabavimo malo i kratkom biografijom Aleksandra Vulina, dakle baš onako kratkom šturom, ali sa najbitnijim, onim najsočnijim detaljima, teo bih samo da vas upoznam da se nedavno održalo glasanje u opštini Kula za predsednika opštine Kula. Izabrana je žena čije je prezime Tomić. Evo, verujte mi da sam malo pre gledao, sad ajde da ne pauziram video, znam da će opet da mi zamere da sam neprofesionalan, ali nema veze, dakle žena se preziva Tomić, možete da nađete na internetu, nije to toliko sada ni bitno, inače je članica Srpske napredne stranke i ona je izabrana tako što je 20 poslanika je glasalo za nju. Dakle, 20 poslanika je glasalo za nju. A u parlamentu Kule, dakle u skupštini opštine Kula, Srpska napredna stranka i njeni koalicioni satrapi imaju ukupno 19. Dakle, 19 poslanika. 20 poslanika je glasalo za predsjednicu opštine Kula koja dolazi iz Srpske napredne stranke. Po tom pitanju su se oglasili studenti iz organizacije Mladi Kule, dakle to je lista iza koje stoji studentski pokret i rekli su da intenzivno vrše istraživanja da bi se utvrdilo ko je to glasao i da bi na njega primijenili nekakve klauzule. Dakle, a klauzula kaže da on mora da se odrekne svog skupštinskog mesta i da na njegovo mesto dolazi sledeći sa liste. Razumete, sa one liste koje su imate prvi na listi, drugi, treći, četiri, peti, koliko ima mesta u skupštini, toliko ima predloga na listi. Znači sljedeći po redosledu na listi dolazi na njegovo mesto. To su rekli studenti iz Kule. A ja bi samo kratko nešto teo da kažem po tom pitanju. Dakle, za to nije kriv taj čovek koji je glasao za tu Tomićku, koliko su krivi sami ljudi iz studentskog pokreta, iz studentske organizacije i iz organizacije Mladi Kule, koja je neka podorganizacija za koje stoji studentski pokret. Zašto su krivi? Zato što su odabrali lošu selekciju kadrova. Dakle, ne treba odsvaljivati sad lično na nekog kadra krivicu, ljudi su od krvi i mesa, razumete? Dakle, nije nemoguće, ja ne smijem sad da tvrdim, studenti čak uključuju mogućnost da je to bila nekakva greška.
Dakle, ja čisto sumnjam da je neko baš toliko, to je opet, i da je bila greška, to je opet greška tih ljudi koji su birali te kadrove. Znači da su izabrali neke kadrove nepismene koji ne znaju tamo da čitaju ko stoji za koga, ko je iz Srpske napredne stranke, ko je iz Studentskog pokreta i za koga treba da glasaju. Dakle, opet su krivi ljudi iz organizacije Mladi Kule i Studentskog pokreta. Opet su na neki način i u tom slučaju da je bila greška su izabrali loše kadrove. Razumete? Dakle, kako je moguće pored tolike priče, ja sad imam pravo kao građanin da kritikujem. Ja nemam pravo da kritikujem sa stanovišta nekog ko je potencijalno učestvovao, dao neki doprinos Studentskom pokretu, ali imam pravo kao običan građanin da kritikujem nešto što se dešava u javnom političkom životu ove zemlje. Dakle, kako je moguće da pored tolike priče i od samih članova Studentskog pokreta, predstavnika Studentskog pokreta, i od strane raznih ljudi koji su gostovali u medijima, čija funkcija ne znam kakva je u okviru Studentskog pokreta, da će biti veoma stroga selekcija kadrova, glasanje itd., da se opet pored svega toga provuče neki kadar koji je spreman da kažem, ovo nemam dokaze, ja ne tvrdim, možda ovo nije tačno, možda je taj čovjek promenio, ideološki se promenio za kratko vreme, za 2-3 dana se predomislio, video nešto loše u Studentskom pokretu, ne znam, ili tako nešto, razumete, hipotetički, ja to ne isključujem, samo kažem moje mišljenje. Dakle, da vi niste, da opet imate jednog čovjeka koji je promenio stranu. Ako imate sada jednog čovjeka na tako malom uzorku, to je tih nekih 10 opština, ne znam da li u svih 10 još uvijek izglasan predsjednik. Koliko ćete imati takvih na nivou cele Srbije? Dakle, imat ćete masu takvih na nivou cele Srbije. Dakle, promenite nešto u sistemu. Ja sam rekao, moja osnovna ideja, moj osnovni predlog je promjena izbornog sistema. Samim tim sa promjenom izbornog sistema doći će i do promjene ti ljudi koji budu došli na funkcije će promijeniti politički sistem, a promjena političkog sistema će inicirati i promjenu celog društvenog sistema. Dakle, kompletnu, tako da kažem, konfiguraciju i konjunkturu društvenog sistema na kraju. Razumete? Tako isto studenti treba da budu kao neki predprimer za to. Dakle, njihova organizacija, njihov način selekcije kadrova, njihov izborni sistem, dakle u Srbiji izborni sistem se menja promjenom izbornog zakona. Ako njih izborni sistem, dakle oni imaju već su neka pravila propisali, ali očigledno da im ta pravila po kojima se oni vode kada biraju kadrove nisu dobra. Dakle, treba nešto da promene tu. Dakle, nešto da promene tu kad je mogo da se provuče na tako malom uzorku, da se provuče čovjek ili žena, kogod koji je glasao za Srpsku naprednu stranku. S druge strane, ako izvučemo iz konteksta to glasanje, dakle ako ga stavimo pojedinačno, dakle stavimo se ga potpuno u 100% fokus samo glasanje, po nekim demokratskim principima svako ima pravo da glasa za onog za koga želi. Razumete? Tako da nemate pravo da krivite sad nekog odbornika zašto je on glasao za tu Tomićku i SNS, a nije glasao za predstavnika studenta. Njegovo demokratsko pravo je da glasa za koga želi. Razumete? Sad pitanje je da li vi imate pravo da te neke vaše unutrašnje klauzule, razumete, nekakve unutrašnja pravila koje ste vi propisali među sobom, on može da kaže da li i mene to više ne interesuje. Dakle, ja sam podložan pravilima, zakonima, Ustavu Srbije itd. Razumete? Dakle, da li vi imate sad mogućnost da ta neka vaša interna pravila primenite na tome, pošto ta pravila nisu ušla u zvanični zakon, u zvanični pravilnik Republike Srbije. Razumete? Eto, to sam samo teo da kažem. Da se vratimo sada na Aleksandra Vulina. Dakle, Aleksandar Vulin ima nameru čovjek da predloži zakon čija je suština, ponovit ću još jednom, vidite ovdje na slici, svako ko kaže da je Srbin dobit će državljanstvo. Dakle, dobit će državljanstvo. Oni koji su već to čuli, vjerojatno su pročitali komentare tipa to znači da će sad neko tamo iz Somalije koji ima želju da dođe negde u Evropu, da će iz Somalije da se izjasni preko online, da se izjasni ja sam Srbin i onda će on da dođe ovdje u Srbiju i da će imat ćemo za kratko vreme za bukvalno, ne znam, hipotetički možemo za mjesec dana da imamo ovdje, sad imamo 5,5 miliona Srba i još milion ljudi koji su građani Srbije, ali se ne izjašnjavaju kao Srbi. Dakle, da imamo 5,5 miliona, ne znam, Somalijeca, Bangladešana, Pakistanaca, Šilančana, Nepalaca, onih, razumete.
raznoraznih Turaka i ne znam čega još. Razumete? I da mi za mjesec dana postanemo bukvalno manjina u našoj zemlji. Dakle, za to ste već svi čuli. A ja ću sad da probam malo dublje da uđem u to, kažem na osnovu, pošto sam malo istraživao kretanje Aleksandra Vulina, njegov politički aktivizam u poslednjih 2-3 nedelje, mjesec dana, mjesec i po 2-3. Generalno ga u zadnje vrijeme nema toliko mnogo u medijima, bar mi se tako čini. Dakle, znate i sami da je Vulin pod američkim sankcijama, optužen je za korupciju, za trgovinu narkoticima, za vezu sa Ruskom federacijom i on se brani time da su te optužbe neistinite i da je to sve posljedica toga zato što je on, kako da kažem, rusofil, dakle proruski nastrojen političar u Srbiji. Svi znate da je Aleksandar Vulin zatečen na imanju Jovanjica, dakle najvećem uzgajalištu marihuane na Balkanu, jednom od većih u Evropi, ako ne možda i najvećem, kako čupa tamo neku travu u radničkom modelu. Dakle, tamo je slika, ne znam koga je slikao, kako je došlo do interneta, do javnosti ta fotografija i čak to je u pitanju i videoklip. Kako je došlo to do interneta ne znam, nisam sad, možda sam negdje i pročitao nekada, ali nisam zapamtio. U svakom slučaju, to već ukazuje na nešto. Dakle, šta će Aleksandar Vulin kod Predraga Kuluvije da čupa travu tamo on čupa travu naravno u povrtnjaku, razumete? On je čupao travu u povrtnjaku. Šta će on kod Kuluvije, dakle kod čovjeka za koga se kasnije ispostavilo da je najveći uzgajivač narkotika u Srbiji, dakle marihuane, bar zvanično za koje znamo, ko zna šta se krije, vidite da smo otkrili 5 tona marihuane kod ovog u Kruševcu. Dakle, šta će Vulin tamo? Razumete, šta će tamo Vulin? Koliko ja znam, Vulin tog Kuluviju nije poznavao pre. Dakle, oni se pre nisu, evo ispravite me u komentarima ako sam pogrešio, koliko ja znam, Vulin i Kuluvije, i Predrag, se on beše Kuluvija, da, Kuluvija se zove, dakle vlasnik Jovanjice, oni se nisu prepoznavali. Dakle, šta će on tamo da čupa travu? Ja ne znam šta je bio tada, u kojoj funkciji bio, da li je bio ministar, ne znam čega, on je 5, 6, 7 funkcije promenio. Bio je dakle i u policiji, i u vojsci, i u BIA, i bio još ministar i još neke resore bio. Ima 5, 6, 7 funkcija promenio. Dakle, Aleksandar Vulin je čovek koji se još od vreme Slobe Miloševića provlači kroz razne državne institucije kao nekakav rukovodilac, kao neko ko se pita za nešto, a da pri tome nikada nije uspeo da osvoji više od 2% ili 1% na izborima. Dakle, to je još jedna anomalija posredne demokratije, ove demokratije u kojoj živimo i to je jedan od razloga, samo jedan od razloga zbog kog treba da tu posrednu demokratiju zamenimo direktnom demokratijom, direktnim glasanjem. Dakle, to je to. Ono što bih još hteo da kažem je sljedeće. Aleksandar Vulin, verujem da većina vas to zna, ali možda neki ne znaju. Aleksandar Vulin je par puta uslikan u automobilu, džipu, zatamljenom džipu koji je procenjen, dakle nađeno je na sajtovima da takav džip nov u tom momentu kad je on uslikan je koštao negde oko $500.000 evra. Dakle, od nekih 250-300 hiljada evra u najsiromašnijoj verziji, dakle bez nekih dodataka, do $500.000 evra, a sumnja se da je Vulin upravo bio zatečen u toj verziji džipa, razumete. Kasnije su nađen jedan takav džip takođe parkiran u parkiralištu dole da je ispred zgrade ministarstva, čini mi se, ali tako nešto. Dakle, to pod brojem 1. Pod brojem 2, ovo sada što ću vam reći su potpuno, dakle, neproverene informacije. Dakle, ja ne smijem da tvrdim da je ovo tačno, ja mogu samo da kažem da sam ja ovo video na jednom portalu koji je, neću da imenujem ni ime portala, dakle da ne dovodim sa nekog u neprilike, koji onako ne važi za neki vrhunski portal, ali jako često dakle vidim neke zvanične informacije i oni često među prvima objave te neke zvanične informacije koje se kasnije ispostave tačne. Dakle, uglavnom objavljivali su do sad poprilično tačne informacije. A dakle, da li je ovo što sam ja pročitao i na tom portalu i na nekoliko privatnih profila pre par godina, da li je ovo što ću sada reći tačno, to uzmite sa velikom rezervom, dakle ja ne tvrdim, ne znam, vi sami prosudite. Dakle, ja najiskrenije vam kažem da ja stvarno nemam ubeđenja da je ovo tačno. Ali, znate kako se kaže u našem narodu, iver ne pada daleko od klada.
je li tako? Čini mi se da se tako kaže. Dakle, otac Aleksandra Vulina, Ranko Vulin, je u svoje vreme bio direktor, ako se ne varam, nekakve ciglane, nekakvog preduzeća javnog kombinata u Kaću, i on je tamo zbog korupcije optužen na zatvorsku kaznu. Dakle, zbog korupcije, kao direktor u toj firmi. On je tu zatvorsku kaznu odslužio ili je pušten uslovno. Znate šta je sad najgore? Što sam ja to pročitao pre par godina i sada možete da nađete na privatnim profilima tu informaciju, ali malo šturiji oblik, ne ovako detaljno. Pa zbog toga sad ne mogu tačno da vam kažem ove informacije, ali suština priče je 100% tačna. Dakle, ne znam da li je pušten uslovno ili je odslužio celu kaznu, u pitanju je, mislim, služio par godina, tako nešto, ako se ne varam, i on se vratio, dakle, nekim čudom se vratio na mesto, dakle, iako je optužen za korupciju u toj firmi, vratio se na mesto direktora u toj firmi. I nakon toga opet optužen za korupciju i opet otišao u zatvor. Dakle, otac Aleksandra Vulina. Još jednom kažem, nemam dokaze za ovo, ne znam da li je ovo tačno, ni ja sam nisam ubeđen da je ovo tačno, dakle ne želim i da sugerišem da je ovo tačno, samo kažem da sam pročitao na nekim privatnim, eto, ono što smijem da tvrdim sigurno da ga i sad trenutno ima na internetu na nekim privatnim portalima, ali sam pročitao ovu informaciju na jednom, pa onako polu mainstream portalu, tako da kažem. Dakle, nije baš, ako smijem tako da kažem, nije baš ni nivoa N1, Nova S, tako nešto, razumete, pa i RTS. RTS u principu objavljuje istinite informacije, samo je njihov problem što oni mnogo toga prikrivaju. I njihov problem je taj što previše vremena daju Aleksandru Vučiću, razumete. I što mnogo toga prikrivaju, dakle mnogo informacije koje treba da objave, a koje ne idu u prilog Srpskoj naprednoj stranci i režimu, oni to ne objavljuju. To je njihov najveći problem. A njihov nije problem taj što oni objavljuju neistine. Čak i ova nova kad je došla, mislim da je takođe ostala slično ponašanje RTS-a. Dakle, nisu tog nekog nivoa portal, ali je poprilično poznat u javnosti, eto, to ću da kažem. Takođe, supruga Aleksandra Vulina je nedavno optužena za, kako da kažem, dakle njena firma koja je inače prošle godine obrnula kapital u vrednosti od nekih 5,5 miliona, malo manje ili malo više od pola miliona evra, dakle malo manje ili malo više od pola miliona evra, je dobila u okviru nekakve manifestacije, nekakve, kako da kažem, akcije koju organizuje država, dobila je nekakve poslove u saradnji sa državom i od tih poslova je njena firma ostvarila pozamašan profit. I deo ovog profita je taj posao. Dakle, to su još neke informacije o Aleksandru Vulinu. Vi sad sami zaključite šta, kako i tako dalje i tako dalje. Možete da odete na internet da potražite pa ćete naći detaljnije, da vam sad ne pričam detalje. U principu rekao sam vam suštinu. Zašto sam ovo rekao? Zašto sam ovo sve rekao? Da bismo mogli da na neki način, bar sa neke, kako da kažem, sa aspekta neke pretpostavke, dakle, da raspravljamo uopšte o kredibilitetu ovog čovjeka da vrši bilo kakvu javnu funkciju. Razumete? Dakle, takođe, sporno je njegovo obrazovanje. Ali pre obrazovanja samo bih hteo da napomenem, ako slučajno, ali verujem da nema malo ljudi koji za to ne zna, dakle za onaj slučaj tetke iz Kanade, dakle ljudi su pitali Vulina, on je kupio nekakvu kuću od 200 nešto hiljada evra u atraktivnoj lokaciji u Beogradu, dakle veoma atraktivnoj lokaciji u Beogradu, i na pitanje novinara da li može da objasni prirodu tog novca, on kaže da dobio nekakve pozajmice, nekakve poklone i tako dalje i da je on od tih para kupio kuću. Kasnije kad su mu oni naveli neku argumentaciju, on se onda ispravio pa je rekao da, kao, od koga ste dobili te poklone i pozajmice, pa kaže dobio sam od moje supruge, tetka iz Kanade nam je poslala novac. Pa je kad je novinar pitao, pa dobro, kako može, znate po zakonu da može po 10.000 evra da se šalje, ili 10.000 dolara, on kaže pa da, ali išli smo 24 puta, smo išli supruga i ja, tako nešto, dakle išli smo u Kanadu 24 puta i vraćali se. Razumete, kapirate. I to je otišlo u tužilaštvo
i taj slučaj se nekako zabašurio, dakle kao i 99,9% slučajeva vezanih za korupciju Srpske napredne stranke, dakle 99,9% slučajeva su nekako prosto nestali, niko više, razumete, priče se o njima i sve se svodi na domen, evo kao što ja sad radim, dakle podsjećanja javnosti da se nešto desilo, da je nešto nerazjašnjeno, kapirate, i eto, to je sve ostalo na tom nivou, razumete. I dakle, u skladu s tim bi teo i ja da uputim jednu ozbiljnu kritiku tužilaštvu. Dakle, ja razumem da ste vi zatrpani, pretrpani, ali ovo izgleda kao da vi baš ništa ne radite. Dakle, kao da baš ništa ne, da se ni jednim slučajem, kao da im je neko dao nalog da se ni jednim problemom, ni jednim slučajem, ni jednom korupcijom ne bave, da bukvalno ništa, takav im utisak. Oni stalno nešto razvlače, nešto u proceduri, čekajte, treba nam vremena, i što je najgore, u stvari ni oni ni to ne govore, nego ćute samo. Uglavnom ćute. Jedini koji se povremeno malo kako se kaže, oglasi, to je ovaj Stefanović iz Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, i to je najvjerojatnije po nagovoru, po naredbi Aleksandra Vučića. Sada kada smo malo, ako smem tako da ne zvučim previše pretenciozno, razobličili ovog potencijalnog kreatora ovog nebuloznog zakona, dakle moram tako da kažem, teo bih da vam pojasnim iz mog ugla, dakle na osnovu tog nekog istraživanja, ako smijem tako da ga nazovem, šta stoji u pozadini ovog zakona i šta je cilj ovog zakona. Dakle, motiva da Aleksandar Vulin predloži i da to bude baš Aleksandar Vulin da predloži ovakav zakon ima više. Najmanji motiv je to što se želi Bangladešanima, Nepalcima, Pakistancima i Tungužanima da se da državljanstvo Srbije kako bi oni mogli da glasaju ovde za Srpsku naprednu stranku. Dakle, Aleksandar Vulin je bar prema svom zvaničnom opredeljenju levičar. Nedavno, dakle, ovo sad što ću reći je manje, kako da kažem, slabiji uzrok, ali nije zgorega da se navede. Pre nego što pređem na one važnije razloge i uzroke, razloge, motive Aleksandra Vulina da predloži ovakav zakon. Ako je uopšte on sam kreator, a ja verujem da jeste, verujem da je to njemu palo na pamet. Dakle, samo njemu tako nešto može. Ja ne znam da postoji neko ko u Srpskoj naprednoj stranci ima svakakvih cirkuzanata, ali mislim da je Vulin, moram to da kažem, dakle bez želje da nešto vređam, mislim da je Vulin najneozbiljniji čovjek, ajde da ne bude. Dakle, on je čak neozbiljniji i od samog Aleksandra Vučića. Dakle, sa ovim možda jedan deo vas nije upoznat. Nedavno se desilo nešto u Španiji. Dakle, u Španiji su na vlasti jedna građanističko-levičarska koalicija na čelu sa španskim premijerom Pedrom Sančezom. Pedro Sančez je optužen za korupciju, dakle trenutno je sudski postupak se vodi protiv njega, za zloupotrebu javnih sredstava itd. Njegov rejting, dakle on ne znam već koliko je godina na vlasti u Španiji, njegov rejting je poprilično opao, dakle na poprilično je niskom nivou trenutno i preti mu, dakle trebalo bi uskoro za pola godine, ja mislim da budu izbori u Španiji i preti mu odlazak sa funkcije, samim tim gubitak imuniteta i potencijalni epilog sudskog postupka, dakle potencijalna, što bi rekao neko bajbokana, jeli ćorka. I on je došao na ideju, setio se da u Španiji trenutno ima nekih 500.000 ilegalnih imigranata koji nekim čudom rade u Španiji. Dakle, to su uglavnom ljudi koji ili rade na plantažama, na primjer pomoranđi, pošto je Španija poznat izvoznik pomoranđi, možete da vidite njihove pomoranđe često, posebno tokom letnjeg perioda kad im nije sezona, argentinske i španske pomoranđe su veoma česte u srpskim radnjama, razumete, ili na ulici bukvalno žive socijale, ne rade ništa, dakle na ulici, ili stoje negde i čekaju da im neko angažuje nešto da rade po kućama, da, ne znam, seku, ne znam, drva, čiste kuće, šta god, razumete, tako nešto, kapirate. Ili neko radi čak i na crno, u kafićima i tako dalje, ali dobar deo tih ljudi jednostavno živi samo od socijale.
među njima ima svako raznih. Dakle, Španci su skloni da kažu, to su Pakistanci, to su ovi, to su oni, to su Azijati i tako dalje. Međutim, nekih 65-70% tih ljudi su u stvari poreklom iz Latinske Amerike. Dakle, to su ljudi koji govore španski jezik, koji su na neki način, koliko god se možda nekim Špancima to ne sviđalo, slični Špancima. Nisu isti, ali su slični Špancima. Znate sami da su Španci bili kolonijalna vlast u Južnoj i Centralnoj Americi i jedan kratak period i u Severnoj Americi, dok ih nisu potisnuli Englezi, Francuzi i ostali. Dakle, on je došao na tu ideju da svima njima odjednom, dakle da bukvalno u jednom danu svi oni dobiju papire, svi dobiju nekakav status građana Španije, razumete, i eto čovjek na taj način dobio pa minimalno 200, 250 hiljada, 300 hiljada, možda i više glasova, pošto ti ljudi očajnički žele da dobiju špansko državljanstvo, a ko zna kada bi ga dobili da nije tog zakona koje je donao Pedro Sanchez. To je bio jedan, dakle Vulin je vjerojatno došao na ideju da saopšti ovako neku nebuloznu ideju za Srbiju, vođen tim primjerom, dakle iz Španije. Razumete? Svestan je i Vulin da postoji mogućnost, pošto je pod američkim sankcijama, postoji optužen dakle za trgovinu narkoticima. Setite se one situacije kad je došao na granicu, da snimala ga televizija kao da obiđe carine, ovo ono, pa su ga oni policijski psi počeli da laju na njega i da ga njuše i tako dalje i tako dalje. Dakle, sećate se te situacije, pa povežite to i sa tim što je uslikan kod Koluvije kako čupa travu tamo u povrtnjaku, koji je u stvari bio pun marihuane. Razumete, kad vratno je on uzeo u obzir sve to i razmišlja kako bi ja sad mogao sebe da spasem, pa najbolje bi bilo da ja nekako probam da napabičim te glasove u Srbiji. Pošto je Aleksandar Vulin veliki srpski nacionalista, levičar, ali veliki srpski nacionalista, razumete, onda je on došao na sledeću ideju. Sada je trenutno, dakle, zaslugom studenata, kako da kažem, vlast u Srbiji je pod mnogo jačim pritiskom nego ranije, pod mnogo jačim nadzorom, pod mnogo jačim monitoringom nego ranije i te neke ideje koje su ranije oni uspevali da realizuju, tipa da daju lične karte Srbima, dakle sad prelazim na drugi razlog, drugi motiv, da daju Srbima iz Bosne, dakle iz Republike Srpske pre svega, da daju lične karte, i to neke fiktivne lične karte, i da ih masovno, sukcesivno sa po 2, 3, 4 autobusa na svakih 15-20 minuta sat vremena dovoze u Beograd i u Srbiju da glasaju sa tim ličnim kartama, pošto to očigledno neće više moći tako da rade, bar ne tako masovno, razumete, onda je on razmišljao šta bi moglo, kako bi moglo, ajde umjesto toga da mi lepo donesemo zakon, dakle da donesemo zakon na brzinu, da zbrzimo bez javne rasprave, bez debate, bez referenduma, bez ičega, da donesemo zakon, da koliko god možemo, jer je naših ljudi iz Republike Srpske, da oni dobiju državljanstvo, da se oni izjasne da su Srbi, da dobiju srpsko državljanstvo i da dođu, zašto ne, zašto još bolje, do sad je bilo ilegalno, zašto ne bismo to lepo legalizovali i da lepo oni ljudi dođu ovde da glasaju i dakle dobit ćemo minimalno jedno, pa sad on ne znam koliko su oni računali, ali bar jedno par desetina hiljada glasova minimalno, možda i više, ko zna koliko će ljudi da se izjasni. Mislim, oni su već u Srbiji, u Republici Srpskoj skoro sa 100% se već izjašnjavaju kao Srbiji, razumete, samo treba to da potvrde bukvalno. Tako da ko zna koliko glasova bi mogla Srpska napredna stranka tu da dobije. Dakle, Vulinova neka ideja, pošto ja znam da on nije, i on je takođe, on negde u dubini sebe nije baš, ni on nije ljubitelj tog multikulturalizma i tako dalje, nego njegova ideja da nekako to na brzinu promuva i da se Srbima iz Republike Srpske, da se to izjasne, nekako na mufte, razumete, i možda još nekim ljudima koji žive u Srbiji, koji su onako, koji ne dolaze iz tog miljeja azijatskog i tako dalje, razumete, a koji nemaju srpsko državljanstvo i da Srpska napredna stranka dobije dovoljno glasova ili bar da proba da smanji tu neku razliku koja izaziva veliku nesigurnost u redovima Srpske napredne stranke, da će Srpska napredna stranka pobediti na ovim izborima, razumete. To je otprilike neki drugi motiv Aleksandra Vulina, razumete. Dakle, to mu je neka ideja.
I treća ideja, ako ne bude, ja verujem da je on u stanju to da uradi, dakle, takav je profil čoveka, ako ove dve, ako mu, ne ove dve, ako mu ova druga ideja koja je kod njega primarna ne uspe, dakle, prvo izneto ovo u vezi Pedra Sančeza, to bi bio više kao neki motiv, razumete, motiv. A ovo drugo što je izneto u vezi Republike Srpske, to je plan, tako da kažem, kako bi oni realizovali, vođeni tim motivom iz Španije, idejom iz Španije, kako bi oni to realizovali u Srbiji, kako je to Vulin zamislio da se realizuje u Srbiji. Dakle, da se na brzinu, na mufte nekako to, kako da kažem, organizuje to skupljanje potpisa Ja sam Srbin u Republici Srpskoj i da što više ljudi dobije državljanstvo i da dođe u Srbiju da glasa i da se posle vrate u Republiku Srpsku, odnosno u Bosnu. I ako baš ni jedno od ova dva uspe, ja verujem da bi prinuđeni nuždom, da bi Aleksandar Vulin bio u stanju i da da svima, kogod iz celog sveta, kogod se izjasni da je Srbin, da bi onda oni prinuđeni nuždom, ako im ne uspe ovaj plan, da daju svima, dakle, državljanstvo. Kogod stigne, pa nema veze, neka budu u Srbiji manjine. U Srbiji bitno je da Srpska napredna stranka ostane na vlasti. Dakle, to posebno zbog pritiska Aleksandra Vučića i njegove želje da vlada, da odlučuje, da bude prvi, da kapirate, da se slika, da se pojavlja u javnosti. Samo još jednu stvar, možda sad zvuči malo zbrda s dole, koju sam zaboravio da vam kažem. Dakle, ovaj drugi motiv, ova realizacija u vezi Republike Srpske, teo bih da vam iznesem i jedan na neki način dokaz za to. Dokaz je sljedeći. Dakle, možete naći i na sajtu, YouTube kanalu, mislim N1 televizije, ako se ne varam, ali mislim da je to Zorana govorila i na onom KTV iz Zrenjanina takođe i na još nekim možda televizijama. Ona je pokazivala nekoliko papira sa nekim spiskovima i kaže da su to spiskovi lica iz Federacije, dakle ne iz Republike Srpske, nego iz Federacije Bosne i Hercegovine, da su to neki njeni prijatelji koji su organizovali sakupljanje potpisa, organizovali sakupljanje, kako da kažem, građana, ako mogu tako da kažem, iz Federacije Bosne i Hercegovine koji su spremni da glasaju u Srbiji za određeni novac. I ona tvrdi da su to samo tih 2-3 papira, da ih ima da je to samo delić u brdu papira i da ukupno ima negde oko 38 do 40 hiljada takvih građana. Dakle, to nisam izmislio ja, to možete da nađete na YouTube kanalu. Ja ne smijem sad da vam pokazujem, bi sad vrlo rado vam pustio ovde da čujete. Ne smijem zbog toga što je kanal još uvek, kažem, stalno se, kako da kažem, plašim da podnesem zahtev za monetizaciju i dalje sam u procesu nekog čišćenja kanala, malo sad i odlažem. Dakle, vrlo rado bi vam to pustio, ali možete vrlo lako da nađete, kao i ove informacije koje sam govorio o ocu Aleksandra Vulina na internetu. Dakle, ona je rekla da nekih 38 do 40 hiljade ljudi, da ona sme da potvrdi, dakle, on pokazala je te papire, voditelj, on je video te papire i on ništa nije rekao, dakle, on je praktično na neki način svojim čutnjom je potvrdio da tu stvarno stoje neki potpisi, da ima još takvih papira, da je to samo delić i da je to te papire, te potpise sakupio njen poznanik koji ima nekakve veze sa Srpskom naprednom strankom i da su to ljudi koje Srpska napredna stranka dovozi u Srbiju i najvjerojatnije im daje lične karte da glasaju u Srbiji. Dakle, to su na neki način, to je bila parafraza onoga što je rekla Zorana Mihajlović. Dakle, Zorana Mihajlović. Sad vi to povežite sa ovim Vulinovim zakonima i ko god je se izjasni kao Srbin da dobije srpsko državljanstvo i tako dalje i tako dalje. Da, još jedna stvar samo da kažem. Za budućnost, dakle za buduće. Ovakve stvari, dakle ovo bi bio neki moj predlog za studentski pokret. Napomena za studentski pokret. Svaka politička organizacija, dakle ja sad govorim o okvirima ovog dakle govorim o okvirima posredničke demokratije, posrednog političkog sistema, ne govorim o okvirima direktne demokratije za koju se ja zalažem i za koja ja se nadam da će se što pre desiti realizovati u Srbiji. Dakle, svaka politička organizacija koja se kandiduje u Srbiji za parlamentarne izbore
mora da kandiduje jasno precizirane namere, dakle ne samo ideje, nego i namere. Dakle, uradit ćemo jasno do detalja precizirano, uradit ćemo to, imamo nameru da uradimo to i to. Imamo nameru da promenimo taj zakon i da ga zamenimo tim i tim zakonom. I da tačno definišu koji zakon šta kako, razumete. Ako treba na 400 stranica da napišu program, čuo sam sad da studenti pišu program i da su stigli, kako kaže Biljana Stojković sa biološkog fakulteta, da ona čula da su stigli do neke 400, da je ona upoznata u stvari, ona je inače članica Demokratske stranke, dakle ne znam kako je ona uopšte upoznata sa tim programom, kako ona otkud taj podatak, vjerojatno je neko rekao, da su stigli do 400 strane, do pre par dana, to je pre par dana ona izjavila, studenti da su stigli da pišu program. Ona jeste profesorica biološkog fakulteta, ali samim tim što se učlanila u Demokratsku stranku, dakle, ona ne bi smela da izlaze s takvim informacijama, što se kaže neki način i u ime studentskog pokreta. Dakle, šta sam teo da kažem? Da se jasno precizira, promijenit ćemo zakon taj, zakonom tim i tim, pa da se tačno precizira kako, koje promjene, šta, razumete. Uradit ćemo to i to, konkretno, i tako dalje, i tako dalje. I šta god uradi u toku svog mandata ta politička organizacija kad stupi na vlast, šta god uradi što je izvan onog što je napisano u programu, za to mora da se raspiše referendum. Dakle, ne može ovako palo nekom tamo šilibajzeru iz Srpske napredne stranke da menja zakone, da neke nebulozne zakone da predlaže, razumete, kao što je ovaj zakon, i samo da promuvamo ga kroz skupštinu, bukvalno saopšti se dan, dva, tri i tako dalje pred roka za skupštinu, promuva se dan, dva u skupštini i donese se zakon. Sad ja ne znam tačno zaboravio sam kako ide tačno te procedure, nije toliko ni bitno. U svakom slučaju, razumete, namufte nešto na brzinu, se smuva i to je to. Nema debate, nema javne rasprave, a još manje da ima referendum. Dakle, to ne može više to tako da bude. Dakle, ne može tako da bude. Imaš tačno da preciziraš, uradit ću to i to, imam nameru da menjam taj zakon, imam nameru da uradim to i to. Sve što je izvan toga, ne može. Dakle, mora da bude referendum. Prvo debata, dakle, prvo jedno 6 meseci minimalno javne rasprave u svim mogućim medijima, pa tek onda na referendum, pa tek onda ako se građani izjasne, onda može. Dakle, ovako neke krupne stvari i još uz to, dakle, donositi neke nebulozne zakone koji mogu da imaju katastrofalne, kažem potencijalno, još uvijek to nije ozvaničeno, koji mogu da imaju katastrofalne posledice po Srbiju, po srpsko društvo, po budućnost Srbije, po budućnost naše dece, to je prosto nedopustivo. To bih samo još da se osvrnem na ovaj slučaj Veselin Milić. Dakle, ovo je jedna od onih slika iz prethodnog videa, iskoristit ću je za ovu temu. Dakle, ovo što čujete nije u epicentru, nije u fokusu onoga što ću reći, ova rečenica koju vidite na slici, ali eto, neka stoji tu. O čemu se radi? Dakle, eto da vam saopštim možda za neke od vas možda nove, za neke već informacije koje ste možda već čuli, koje se tiču Veselina, afere Veselin Milić. Dakle, najvjerojatnije ću pripremiti jedan video u kome ću sada, pošto se mnogo toga promenilo, dakle, mnogo, po znacima navoda, činjenica se promenilo, iskaza, aktera i tako dalje, sam Vučić je umešan u te promene najvjerojatnije, tako da ću, nadam se, napraviti jedan video gdje ću to sve lepo hronološki da poređam, da svakome bude jasno, dakle, da to sve razjasnimo i da dovodimo jedan hronološki red. Sada bih teo samo onako što se kaže na brzaka da vam saopštim neke informacije za koje ste možda čuli, možda niste. Dakle, Veselin Milić, u javnosti su se pojavile, na internetu su se pojavile informacije da je Veselin Milić dao iskaz, i prva stvar koju bih teo da kažem je promjena. Dakle, do sada je bila priča da je samo Veselin Milić dao iskaz, a da ovi ostali ljudi nisu. Međutim, ispostavilo se da su svi dali iskaz. Ali ono što je najbitnije, dakle, Veselin Milić je dao iskaz i rekao je da se on i ubijeni Nešović izuzetno poštuju. Dakle, on i ubijeni Nešović, dakle, direktor policije, direktor beogradske policije, treći čovjek u srpskoj policiji, drugi ili treći čovjek u srpskoj policiji, već nekih suma sumarum zajedno 2 mandata, koliko, od 8, 9, 10, 11 godina, da se on i Aleksandar Nešović, ubijeni Aleksandar Nešović, čovjek koji je umešan u međunarodni kriminal, u trgovinu drogom i tako dalje, ne znam, ne mogu da se setim da li beše neko ubistva i šta god, da se oni izuzetno poštuju. Dakle, to je njegov iskaz. Tako se pojavila informacija na internetu.
sad vi sami zaključite, dakle, kako sme jedan direktor beogradske policije tako nešto da napiše? Mislim, on bi trebalo to da napiše ako iskreno, ali kako može to da se to desi? Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, kaže Milić u svom iskazu da su ubica, dakle čovjek koji je ubio Aleksandra Nešovića i sam Aleksandar Nešović bliski prijatelji i poslovni saradnici. Dakle, to je druga stvar, druga informacija. Treća informacija koju ste možda znali, možda niste, dakle, Nešovićeva supruga, dakle, rođena supruga ubijenog Aleksandra Nešovića, čovjeka koji je optužen za međunarodni kriminal, za trgovinu narkoticima i ne znam šta još, dakle, težak kriminalac, njegova supruga je bila glavni i odgovorni ili glavna i odgovorna za one call centre Srpske napredne stranke pred izbore, ako se sećate. Dakle, ona je neki način, ona je članica Srpske napredne stranke i bila je glavna i odgovorna za te call centre. Na neki način koordinator, organizator, imala je nekakvu važnu funkciju što se tiče tih šef tamo, tako da kažem, razumete. To je pod brojem 1, a pod brojem 2, čovek koji je pomogao ubici da se iznese leš, dakle, ne direktno onaj koji je iznosio leš, nego onaj drugi čovjek koji je pomogao njemu, dakle, koji je pomogao ubici da iznese leš, je funkcioner Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi ili u Novoj Pazovi. Čekajte samo da vidim. Samo da vidim. To sam nešto, prijatelji, dobro, Vuković iz Stare Pazove, da, iz Stare Pazove. Dakle, imamo ovdje neke kratke beleške da ne bi, inače kad god uzmem sad to da čitam i tako dalje, ispadne bez veze, ispadne, kako da kažem, izveštačeno, tako da se trudim da ne, što se kaže, ne previše ne kontaktiram, tako da kažem, tu belešku. Šta sam još hteo da kažem? Da, u vezi, također što ima veze s ovim slučajem, to je slučaj direktor policije Vasiljević i njegove izjave. Dakle, direktor policije Vasiljević i sam ministar, kako se zove, Ivica Dačić, se u poslednjih par nedelja hvale u javnosti, dakle hvale se informacijama i na odborima za bezbednost i u javnosti generalno po televizijama gostuju i hvale se kako je drastično smanjen broj ubistava u Srbiji od kako su oni jeli na vlasti od 2012. godine. Razumete, od 2012. godine do 2025. godine da je broj ubistava i više nego prepolovljen, otprilike tako nešto, razumete, kapirate. Ja kažem da i pored toga da je ovo jedna od najgora, ne, sad pitanje je da li je gora ona 90-ih, ali mislim da je ovo i gora, da je ova policija sad gora, dakle bez obzira na to da je ova policija sad i gora nego ona policija 90-ih kad su bila masovna ubistva. Zašto? Pa dakle, zato što normalno da se smanjio broj ubistava po ulici, zato što su se ti ljudi koji su počinioci tih dela sada preselili u kancelarije, dakle u državni aparat, u ministarstva, u uprave, u sekretarijate, u agencije, u škole, u razne druge institucije, dakle Srpska napredna stranka ih filtrirala unutra i oni su sad svi namireni. Zašto bi se oni sad ubijali međusobno kad su svi namireni? Dakle, svi imaju svoje, svako ima svoje vime. Ja nemam dokaze za ovo što govorim, dakle ja govorim nešto što bi svaki prosječan građanin neko razmišljanje svakog prosječnog građana. Dakle, ja nemam nikakve izvora, nemam nikakve informacije, nemam nikakve dokaze da je ovo tačno što sada govorim, ali ja verujem da biste i vi ovo pomislili kao prosječan građanin. Dakle, normalno da nema ubistava, kad vidimo šta se sve dešava, ovo je samo posebno najeklatantniji primer Veselin Milić. Pre toga, dakle, puno nekih policija rešava ubistva. Dakle, ona rešava ubistva, a ne rešava kriminalne afere. Koliko kriminalnih afera je rešeno? Nijedna. Dakle, za to nije samo krivica tužilaštva, nego je to 50% je krivica policije. Nijedan slučaj Danka nije rešena, Cvijan nije rešen, ma nijedan, šta god, korupcija u vezi infrastrukture, sve do jedna korupcija, sve do jedan infrastrukturni projekat je obavijen nekim velom tajni, da li je ovoliko ili onoliko, predstavnici kažu neku cifru da je plaćeno mnogo više nego što piše u ugovoru i nikom ništa, eto to tako stoji, fali 115 miliona evra za prugu na osnovu aneksa ugovora, nikom ništa, evo i pušten iz pritvora, nijedan slučaj nije dobio
epilog, ali epilog sad na taj način da su policija i tužilaštvo uspeli svojim dokazima, dakle da pokažu dokaze u javnost, da ubede građane da je to stvarno tako rešeno. Pa vi kad pođete dakle od nekih najjednostavnijih, najelementarnijih primjera, evo vam primjer onaj spomenik Stefanu Nemanji. Znate da su pričali, pa deo im je račun koliko košta, pa čekamo račun da nam ispostavi ovaj ruski umetnik i tako dalje. I evo i dan danas taj račun nije stigao. I dan danas se ne zna koliko je plaćen taj spomenik. Priča se da je plaćen 12 miliona, što to je abnormalno, 12,5-13 miliona, što je abnormalno mnogo, čak i za spomenik te veličine. Dakle, ono kao da su ga gradili od zlata, od platine, a ne od ne znam čega, razumete? Kapirate, od granita, ne znam šta ima tamo, nije granit, ne znam šta ima, koji su materijali, tam metali neki i šta ti ja znam, staklo i šta još, razumete? Kapirate? Dakle, polazeći od tih manjih, po znacima navoda, slučajeva, pa razumete, pa slučaj Jelke, sećam se, i brata Ane Brnabić, ona poljska firma koja je dobila posao, Jelka koja košta 83.000 evra, a njujorška Jelka koja deluje jedno 5 puta, 10 puta raskošnije od te naše je plaćena 20 i nešto hiljada evra. Razumete? A neki stručnjaci su procenili da bi ta naša Jelka trebala, to je bilo pre par godina, za novu godinu, da bi takva Jelka trebala da košta 3.000 evra. Sa sve onom stručnjaci za stabla i tako dalje, i za Jelke, za ukrase. I rekli su da sve kad su sabrali, 3.500 evra treba da košta. A zvanično prema informacijama sa interneta, plaćena je Jelka, i niko to nije demantovao, da je plaćena Jelka 80 i nešto hiljada evra. Dakle, pa imate onaj slučaj sa 3-4 klupe u Novom Sadu koje su plaćene, jesu klupe od hrastovo drvo na njima, ali plaćeno 10.000 evra za 3 klupe. Razumete, to je katastrofalno mnogo. Svaki put se plaća, krene se sa 300, 400, 500 miliona evra, dođe se do 2,5 milijarde evra. I niko ništa ne objašnjava, ništa, sudstvo ne oglašava se, policija se ne oglašava i to tako ostaje. Znači, očigledno da ti ljudi znaju da kad se promeni vlast da im ništa neće biti. Eto, ja se iskreno nadam da će studenti nekako, nekim čudom da promene nešto stvarno, dakle da nešto promene, pa će nešto tim ljudima da se desi. Makar nekom od njih da se nešto desi malo ozbiljnije, da bude neki primer, razumete. Ovako, sada bih hteo samo kratko u ovom delu videa, dakle koji se nadam će biti veoma kratak, samo da se osvrnem na jednu emisiju u kojoj je gostovao čovjek sa slike, ne znam da će ga prepoznati. U pitanju je Dejan Miletić, politički analitičar, profesor na univerzitetu, ne znam tačno na kom univerzitetu, sad sam zaboravio, nije toliko ni bitno, koga možete često da vidite kako gostuje u političkim emisijama, iznosi svoje stavove, takođe je i jedan od voditelja na emisiji na televiziji Tanjug, koja je u vlasništvu poznatog bračnog para Jovana Jeremić i Željko Joksimović. Dakle, čovjek je u toj emisiji koja, mislim, juče izašla na YouTube-u, neću sad da kažem da ne reklamiram koja je televizija u pitanju, namerno ovde nisam naveo. Ovde piše Dobro jutro Srbijo, ali nije Dobro jutro Srbijo, neka druga emisija. Dakle, on je u toj emisiji rekao otprilike da ne mogu studenti, samo da kažem, ja iskreno cenim Dejana, dakle, on je jedan od retkih predstavnika Srpske napredne stranke koji se pojavljuju u javnosti, ne znam da li on sam baš i član Srpske napredne stranke, ali u svakom slučaju pro-Vučićevski, pro-SNS nastrojen, bar u svojim izlaganjima. Jedan od rijetkih koga ja iskreno cenim. Dakle, čovjek koji je objektivan, koji je umeren, s kojim može da se razgovara, razumete, iznosi sa jedne i sa druge strane, kad iznosi neku stvar, on iznese otprilike stavove koji bi iznela i, dakle, ima poglede iz raznih uglova, dakle ne gleda je jednostrano, dakle kao kad izađu ljudi iz Srpske napredne stranke i samo sa jedne strane prilaze nekom problemu koji odgovara njihovoj partiji, isto tako i ona druga strana, dakle kogod da je opozicija, student i tako dalje, nego često iznese i neke argumente koji baš i ne idu u prilog Srpskoj napredne stranci i zbog toga ga cenim. Ali je, kažem, bila neka rasprava u vezi kad će biti raspisani izbori, studentski pokret, šta dalje, kako dalje i tako dalje. Kaže, ne mogu studenti da vladaju Srbijom zato što oni nemaju iskustva u državnom aparatu. Razumete, kao oni su još uvijek novi, mladi, ne možete sad vi njih da gurnete u državni aparat, da im date vlast, a oni nemaju nikakvog iskustva. A ja bih sad postavio samo jedno pitanje. Dakle, evo i Miletiću i svima onima koji misle kao Miletić. Da li Relja Ognjanović, direktor penzionog fonda Srbije, dakle fonda koji raspolaže sa nekoliko milijardi evra, to je ne znam koliko procenata budžeta Republike Srbije, da li je on pre nego što će stupiti na tu funkciju imao bilo kakvog iskustva rada u državnim aparatima? Ne.
Dakle, završio fizioterapeutsku školu, naknadno je na brzinu završio neki menadžment, ne znam gde, i čovjek odjednom postade direktor PIO fonda. Da li na primjer, Irena Vujević, evo na primjer Irena Vujević je bila, koliko ja znam, a poprilično sam siguran da je to tačno, Irena Vujević je bila čistačica negde, pre nego što će postati predsjednica opštine Savski Venac. Dakle, naknadno je završila nekakvu višu školu, fakultet, isto neki menadžment, ne znam gde, naknadno, ne znam sa koliko godina, pre toga je završila srednju školu, bila čistačica, kafe kuvarica, tako nešto u nekoj školi, ako se ne varam, i BAP sa mesta čistačice na mesto predsjednice opštine Savski Venac, ni manje ni više. A sa mesta predsjednice opštine Savski Venac postade i ministarka zaštite životne sredine. Dakle, bez ikakvog iskustva prethodnog, ima neke veze, nije da baš nikakve veze nemaju mesto predsjednika opštine i mesto ministra zaštite životne sredine, ali nemaju toliko veze da li je moguće da nikog boljeg nisu mogli da nađu za nekog, razumete? Kapirate šta hoću da kažem? Dakle, imate milion takvih. Evo imate, na primjer, Bosketa. Tako mu je nadimak. To je Dragan Stevanović, mislim da se tako preziva, pomalo sad zaboravljen, sad je malo u drugom planu. Bio je inače državni sekretar u ministarstvu za, ako se ne varam, za privredu, za trgovinu, tako nešto. Čovjek koji je bio konobar, koji je, kako se kaže, to sam, mislim, pročitao na Južnim vestima i verujem da je to tačno, zato što Južne vesti uglavnom iznose istinite informacije. Koliko god neki put i senzacionalističke, ali ispostavili se da su i te senzacionalističke istinite. On je čovjek za par meseci završio, za mesec, dva je završio srednju školu, dakle imao je neku 2 stepena, 3 stepena, da bi imao 4 stepena za mesec, 2 dana, pa je onda za ne znam koliko, za 5-6 meseci završio višu školu, pa mu ni to nije bilo dosta, pa za ne znam, za kratko vrijeme, za godinu dana završio fakultet, pa mu ni to nije bio dosta, pa mislim da je čak i njega, nije mu dosta što mu on ima završenu školu, nego je teo da i njegova žena bude neki ministar, nešto što samo onda bude kad može i ona, pa je njoj sredi i ona završila, ne znam koliko u roku fakultet i ne znam šta, pa ni to im nije bilo dosta, pa su teli da postanu magistri, masteri, ne znam da li je to završio. I evo ga, čovjek sad je bio, do skora je bio državni, ni manje ni više, znači od konobara postade čovjek državni sekretar, a sad ne znam šta je, sad je imao neku funkciju tamo u Vranju, dole na jugu Srbije, nekakve, ne znam da li je načelnik ili šta, ali nešto u vezi sa tim regionom. Skoro je dočekivao Vučevića, ne znam ko je posjećivao tamo Južnu Srbiju, zdravio se, razumete. To su samo 3 primjera, znači kad biste malo pročešljali, ima ih milion, bukvalno milion. Mislim milion, ajde, ako hoćemo, bukvalno ima bar jedno 10.000 takvih slučajeva, razumete. Dakle, ta konstatacija, kako sam rekao, Dejana Miletića, stalno mi je nešto Goran Miletić, ne znam zašto, Dejana Miletića apsolutno ne stoji. Druga stvar koju je izneo, na koju bi teo da se osvrnem, dakle na to gostovanje Dejana Miletića toj emisiji, koju je on iznao, to je, dakle to je njegova sljedeća otprilike njegova rečenica koju ću sad da parafraziram. Svakoj vlasti je potrebno 4 godine da bi ona mogla da realizuje svoj plan i program. Razumete? Dakle, sve i zbog toga postoje ti ciklusi, kao nije to nešto tek tako bez veze izmišljeno, da postoje ti ciklusi na 4 godine, da bi jednostavno neko ko dođe na vlast mogao da realizuje svoj plan i program. Dakle, kritikovao je nekakve ideje, ne znam kako su došli do njega te neke ideje, ja mogu da kažem da su to moje ideje, koje ja predlažem već 10, 12, 13 godina, da bi trebalo da vlast bude smenjiva i pre. Dakle, mnogo pre te 4 godine. Dakle, kad se završe izbori, da odmah posle toga bude vlast smenjiva. I on kritikujući te neke ideje koje se pojavile, da li on negdje čuo, ali ne znam kako je on uopšte došao do te svoje konstatacije koje izneo emisiji, ne mogu tačno da vam kažem, ali jeste izneo. On je, kažem, izneo to. Nisu kao ludi oni koji su to izmislili da na svake 4 godine vlasti, da je potrebno da plan i program realizuje za 4 godine, da vlast realizuje svoj program i program. I dok vlast realizuje za te 4 godine, dok vlast realizuje plan i program, oni umeđu vremenu donesu zakone infrastrukturne projekte bez tendera. Evo vidite ove ovakve nebilozne zakone kao što je ovaj Vulinov, jedno, drugo, treće, milion nekih stvari bez toga da ikoga pitaju bilo šta i tako dalje, razumete? A ja kažem, umjesto te 4 godine, dakle te fiktivno zagarantovane 4 godine, dakle mnogo je bolje da građani imaju pravo da menjaju, dakle odmah nakon završenih izbora i građani, da vlast ima pravo da postavi kompletnu
kompletnu infrastrukturu, dakle kadrovsku infrastrukturu što se tiče državnog aparata, dakle da menja po sopstvenoj volji kako god hoće. Razumete? Ali da građani imaju pravo da bilo koji deo tog aparata koji postavi i koji imenuje vlast, da ga smene već sutra dan. Dakle, da ja mogu da smenim, ne moram ja da menjam celu vlast, nisam ni ja za to, ja nisam za to, ja smatram da je to jedna vrsta šoka. Dakle, ajde prvo ću ovo da objasnim, dakle da ne menjaju kompletnu vlast, nego da promene samo jedan deo vlasti kojim se ne sviđa. Ako meni sad, završeni su i lokalni izbori, izabran je predsednik opštine kako je izabran i to nije dobro, dakle njega bira skupština, bira ga stranka, ne biram ga ja, ne biraju ga građani, ja se zalažem da ga biraju građani direktno, da ga ja direktno glasam, a ne da ja glasam stranku pa da ona stranka meni predlaže. I da mogu da glasam koga god hoću, a ne samo one što su mi stranke i političke organizacije predložene, nego koga god hoću mogu u mog komšiju, koga god hoću mogu da glasam, koga god nije optuživan, koga god zadovoljava neke osnovne elementarne uslove da mogu da ga glasam, ali da se vratim na priču. Dakle, ja mogu, na primjer, ja nisam zadovoljan kako mi radi, ne znam, nisam ciljano sad ovde kod mene, nisu to moji stavovi za moju lokalnu sredinu, nego kažem generalno, ako mi, na primjer, to je najčešći slučaj, ne rade mi, na primjer, javno komunalno preduzeće kako treba, da vidimo ko je na čelu tog javnog komunalnog preduzeća, hoću njega da smenim, njega je imenovala Srpska napredna stranka. Hoću njega da smenim i on više ne može nikad više ne može da bude na bilo kojoj javnoj funkciji. Ako ga građani smene, nema više, nek ide da radi u privatnoj firmi i gotovo, njegova karijera politička je završena, razumete. Dolazi neki drugi, a taj drugi dolazi tako što će da ga predloži na redovnim izborima izabrani predsednik, hipotetički na primjer iz Srpske napredne stranke, predsednik bira nekog drugog. Pa ako on postavi tog nekog drugog, pa i meni opet vidim da mi nešto, ne znam, ima smeće po ulicama, ne održava se infrastruktura, šta god, pa ja smenim i ponovo i tog drugog. Razumete? Pa on postavi nekog trećeg, pa ako na primjer hipotetički ni taj treći ne javlja, onda ja kažem, dobro, sad ću da smenim predsednika opštine. Sad ću da smenim predsednika. I kad ja smenim, kad građani promene predsednika opštine, onda se pristupa se novim lokalnim izborima da bi se izabrao novi predsednik opštine. Isto tako i na nivou Republike. Isto tako i za premijere, za bilo šta. Razumete? Dakle, da ne menjamo mi celu vlast, nego da dobijemo mogućnost da menjamo delove vlasti koje nam ne odgovaraju. Dakle, ono što nam ne odgovara bilo koji deo državnog aparata, od onih najnižih do onih najviših nivoa, šta god nam ne odgovara, da građani mogu da ga smene. I to ne na 4 godine, nego odmah. Odmah. Pa kad se dođe neko ko je stvarno dobar, onda njega građani dugo vreme neće da menjaju. Pa izbori možda ne da neće biti na svake 4, nego možda jedno 10 godina neće biti izbora. Razumete? Kapirate? A to što su građani podložni kupovini glasova i tako dalje, pa šta radi sad Srpska napredna stranka? Šta radi nego masovno kupuje glasove? To znamo svi, to smijem slobodno da kaže, zato što sam video i na N1 i na Nova i video sam klipove koji je jasno dokaz za to. Ona masovno kupuje, dakle, tu ništa neće da se, kao bit će zloupotreba, bla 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 bla, to direktno glasanje i tako dalje. Pa šta je sad? Šta smo sad svedoci? Čega? Razumete? Ovako bar dajemo neku šansu, dajemo neki instrument u ruke građanima da nešto mogu da promene, da nešto utiču, a ne ovako da moramo svaki čas da studenti izvode ljude na ulice, da se troši ogromne količine benzina, da vlast blokira saobraćaj, da se šalje policija na ulice, da se sukobljavaju sa policijom ovi navijači i ovi koje je poslala vrlo vratno i Srpska napredna stranka, da se bio tamo da bi mogo Informer i Pink da snimaju i to da prikazuju, razumete? I sve to, znate koliko do sad je tu para stucano u to, koliko, što najgore, imali smo i neke, što kažu, ugrožene ljudske živote, ne znam, ne daj Bože, mislim da nije, da smo imali izgubljene živote, ne znam tačno, pa mislim da je bilo nekih, pa evo sad imate, ovo ubistvo, to vam je deo kao posljedica rada tog celog kompletnog sistema, ovo ubistvo, ovo slučaj Veselin Milić, tako dalje, razumete, kapirate? Dakle, eto, to je to, za to se ja zalažem. I samo bih teo u vezi početka ovog videa, u vezi ove prve dve teme, samo bih teo da još jednom naglasim, dakle, ono što sam rekao, da izvučem neku suštinu koju bih teo da stavim ispred svega, dakle, da akcentujem u vezi slučaja ovih Vulinovih zakona, dakle, teo bih da predložim, da kažem Aleksandru Vulinu. Dakle, ako želiš, uskoro će izbori, bar se nadamo da će biti izbori, da li za par meseci, da li do kraja, kad su redovni, do kraja iduće godine. Dakle, ako želiš da menjaš ovakve, da postavljaš, da kandiduješ ovakve nekakve zakone i tako dalje, koji mogu suštinski da izmene celo društvo, da utiču, da razumete, da ostave veoma duboke, jake, negativne pre svega posljedice na ovo društvo,
kandiduj to na izborima, pa onda nakon izbora, dakle napišite to u programu Srpske napredne stranke, želimo da donesemo zakon da svako ko se izjasni kao Srbin u javnosti ili potpiše da je Srbin ili šta god, da on može da dobije državljanstvo. I to jasno čitajte tamo gde god stignete, dakle na vašem, kad čitate, kad se obraćate građanima na tribinama, na mitinzima, dakle čitajte taj svoj program, gde podelite građanima taj program, obavestite masovno građane, kandidujte to na izborima, pa onda ako to prođe, ako ljudi pored toga glasaju za vas na izborima, onda možete tako nešto. Ovako ja vam kažem, dakle ja kažem i samom Vulinu, vi ćete sa ovim zakonom, dakle veliki broj građana ako sazna za ovo, a verujem da je već dobar deo saznao, nažalost oni koji treba da saznaju, a to su vaši glasači i oni u mnogo manjoj meri, mnogo više ovi koji su na internetu, tako dalje, ovi mlađi koji su češće glasači studentskog pokreta, oni ako saznaju za ovo, vi ćete sada već da izgubite, uskoro će izbori, nadam se da planirate da raspišete izbore, izgubit ćete jedan dobar deo glasova zbog ovog, jer i vaši glasači ovo neće da podrže. Dakle, tako da vam je moj savjet, ne pokušavajte ovako nešto, dakle, čak i ni to sa glasovima iz Republike Srpske, a još manje to da dovodimo iz Tunguzije razne ljude ovde u Srbiju masovno, da bi mogli da glasuju za vas. Dakle, ne pokušavajte tako nešto jer ćete izgubiti dobar deo i vaših glasača, dakle izgubit će motiv da glasuju za vas. Dakle, razobličit ćete vašu pravu prirodu u njihovim očima, što jednostavno zbog toga što je, tako da kažem, politička struktura medija takva, to nažalost još uvijek nije moguće da se desi u Srbiji. I još jednom, samo da bih hteo da poručim, dakle moja neka poruka, dakle ja kao neko ko nije nikakav doprinos dao, osim kažem što sam pravio videoklipove gde sam podržavao javno studente i osim toga nikakvu drugu podršku nisam dao studentskom pokretu, dokle imam neke svoje opravdane razloge zašto nisam, na primjer, fizički dao. Imao sam možda želju, ali sam bio sprečen, ali dobro, nema veze, glupo je iznositi sad bilo kako opravdanja. U svakom slučaju, moj je neki predlog, dakle, teo bi da se obratim studentima, dakle, promenite način na koji selektujete kadrove i za te liste, dakle, uskoro treba da se objavi ta studentska lista. Ako se ovo desilo u Kuli, u jednoj opštini koja ima 10.000 stanovnika, dakle, na jednom malom uzorku, kako li će tek biti koliko li će biti prelazaka, a to će ostaviti mnogo jače, mnogo dalekosežnije, mnogo intenzivnije posledice prelazaka sa ove vaše studentske liste zvanične za republički nivo. Dakle, proverite šta ne valja u tim vašim procedurama za izbor kadrova, dakle promenite te procedure i ako treba i ponovite te neke, kroz ceo taj pod novim uslovima proces, dakle prođite i ponovite te neke izbore i izaberite te članove studentske liste. Dakle, da se ne bi desilo da i na republičkom nivou imamo ovakve preletače. Razumete? I moj predlog je da studenti u svoj politički program unesu sledeće. Svako ko jednom preleti iz bilo koje političke zvanične organizacije u neku drugu političku organizaciju, dakle bilo koju drugu političku organizaciju, nema pravo da vrši javnu funkciju dokle god je studentski pokret na vlasti. Dakle, pod kojim god imenom da je taj studentski pokret na vlasti, takvi ljudi više nemaju pravo da vrše funkciju. Takođe, kada se jednom smeni neki javni funkcioner, on više nema, da ćete doneti zakon, ako treba i ustav da ubacite, ja se sad ne razumijem, ali zakon, dakle jasno definisan zakon, kada god se smeni neki javni funkcioner sa neke funkcije, zbog bilo kojih negativnih razloga, ako mogu tako da kažem, taj je završio karijeru u državnom aparatu. Dakle, on više nema pravo da se kandiduje ni za jednu funkciju, a još manje da bude izabran za bilo kakvu jednu funkciju. Jer vi sada imate masovnu situaciju. Dakle, meni nije jasno kako se niko ne bavi time. Vi imate, do skora ste imali, ne znam sad koliko ih je trenutno, imali ste 20-30 direktora koji su u statusu VD direktora, koji su već po 10, 15, 20 godina u tom statusu. A po zakonu Republike Srbije imaju pravo da budu samo 1 godinu. I interesuje me da li postoji neka sankcija za to, da li će neko nešto da preduzme za to, da li će neko da kazni te ljude, da li će da kazne oni koji su doprineli da ti ljudi budu izabrani na te funkcije. Kapirate? Dakle, da li postoji neka sankcija za to? Da li postoji neka sankcija za izlazak iz domena nadležnosti funkcije?
Razumete? Da li je propisana neka, daj neka neko izađe jasno, neka pročita jasno taj deo zakona, da kaže evo prema tom i tom delu zakona, članu tom i tom, taj neko je uradio to i to i on treba da se kazni sa toliko i toliko. Razumete? Da li, nikako mi to nije, niko ne priča o tome, čak ni u opoziciji, niko ne priča o tome. Dakle, niko ne priča, iznose se neke afere, da li jeste, da li nije, da li Veselin Milić, ali vi imate nebulozne primjere, eklatantne primjere, imate u zadnjih 15-20 godina, možda nisu oni toliko značajni kao ovo, razumete, ali jesu značajni. I već 15-20 godina niko ništa nije preduzeo po tom pitanju. Eto, toliko. Dakle, još jednom, proverite te vaše procedure, prođite ponovo, vidite šta ne valja, promijenite i ponovo napravite ovu listu ako treba, što se kaže. Ništa, pozdrav.